Ćao ekipa, dobrodošli na moj prvi YouTube video. Inače, ovo pričam bez ikakvog scenarija, ništa nisam pripremao, pa da vidimo kako će to sve da ispadne. Ništa, ukratko, iz Novog Sada sam, ime mi je DJ Masi i kao što možete da vidite na videu, lagano sam krenuo do kluba gde večeras radim. Klub je tu u centru Novog Sada. Kao što vidite, vozimo se. Inače, u zadnje vreme u Novom Sadu jako velika gužva. Saobraćaj je baš pakao. Parking je nemoguće naći. Ništa, evo izlazimo ovde malo iz kola da vidimo da li ima nekog slobodnog mesta. Ovde je jedna devojka bila izašla, njen dečko izlazio iz parkinga i tamo sam pitao da li je slobodno. Ništa, čekamo sad ovde da oni izađu, ja da probam da uđem, da se parkiram. Baš je bio kišovi dan, to je bilo petak večer. Negde oko 21:10. Tako nešto je bio vremenski period. Čekamo i dalje. Evo ovaj batica vamo pored hoće isto. Malo na kvarno da uđe, da se parkira. I tu sad mi nešto komuniciramo, ne. Čekam i ja. U redu sve, dobro, čekam da izađe, ali to se nije desilo, pa sam onda prvi krenuo ja. Ali ništa od parkiranja. Nije sam imao šanse da stanem ovde, nema šanse. Kao što možete vidjeti, levo, desno, retrovizori. Ali ništa, odustajemo. Idemo nazad. Tražimo i dalje da vidimo šta ćemo, gde ćemo. Evo ga ovaj batica od malo pre. Baš sam mu tu rekao da ja ne mogu da stanem, pa neko on proveri da vidi da li on može stati. Ne znam šta je na kraju bilo. Ništa, tu gledam kako, šta, gde, kuda. Ovdje je neko granje pored, znači jedva sam stao. Možda nije propisano, ali nije bilo puno izbora. Idemo dalje, uzimamo stvari, sve šta treba. Ovdje su neka deca, znači mali gleda i vidi na glavi kamera. Fazonu, brate, šta radiš? Ništa, čekamo da ovaj izađe u rikverc. To mu baš nije mu nešto išlo. Ja se izvinjam malo na ovim greškama u toku priče. Bez pripreme, kažem, znači ništa, nisam pisao nikakav scenario. Nisam pravio. A evo, ovdje sam nešto sam zaboravio, zaboravio stalak, ja mislim. Idemo nazad, ovaj još nije uspeo da izađe odande. Lagano krećemo ka centru. Ako je iz Novog Sada, možda je čuo za ulica se zove Laze Telečkog. Inače pijem kafu dok ovo snimam. Nekako mi je lakše. Tako da možete i vi lagano kafica, čaj, YouTube i uživanje. Ajde idemo dalje, ovdje je taksi stajalište. Evo sad ulazimo u tu famozno Laze Telečkog. Vidite, znači neki 21 čas je, nema još ništa. I evo ga klub gde radim. Dobro večer, šta ima, kako ste? Ništa, tu sve. Javljamo oni sad kao, šta ti to snimaš, a? Rekao, samo budite nasmejani, sve će biti super.
Ništa, tu lagano ostavljam stvari. I sad ćemo da se javimo osoblju. Tu je lagano, skupljaju se svi. U stvari tu su već svi. Tu su svi. Konobari, čekeri, šankeri. Desi brate, šta ima? Idemo malo, šetamo se, da vidimo šta ćemo sad uraditi. Sad ćemo se popeti na binu, kao što vidite. Ništa, evo ga stalak. Se postavljamo lagano. Tu su oni sve već pripremili, lagano za žurku. Sad silazimo, da, zaboravili smo da se javimo šankeru. Da. Nije u redu da se ne javimo odmah, jel? Još lagano, šetamo se. Da vidimo šta sad. Sad kaže, idemo akcija povezivanja. Ništa, pravimo ovdje malo prostora. Malo se zezamo oko pojačala. Kamerica. Popravljamo. Ja sam to sve malo ubrzo, ne znam sad kako vama to izgleda, da li vam je prebrzo ili možda sljedeći put da usporim. Kako biste uspjeli možda da ispratite sve te korake u povezivanju. Ajde, pišite baš komentare, baš me zanima ako vas interesuje ništa, ja ću onda to usporiti sljedeći put. Pa lagano da ispratite kako šta ide, neki raspored. Mada realno svugdje je drugačije. Nije baš svugdje 100% isto. Sve zavisi šta imaju od opreme u klubu. A negdje čak i ja ništa ni ne moram, samo se ubodem kablove i to je to. Popalim moju kontrolu, laptop, mikrofon i to je to. Da vidimo dok smo stigli, šta sad radimo. Ok, podešavamo tu malo laptop, pop, cap, ide to ide tu. Kako sija, kao nova godina. Ništa, povezujemo to. Sad ide dalje, šta je ovo? Mikrofon. Povezujemo mikrofon. Ovaj kabel tu, cap, carap. Ovo tu, op. Dobro. To možda izgleda vama komplikovano, ali nije. Možda prvi, drugi put, treći put, ajde. I jeste komplikovano, posle sve to naučite i uđe u rutinu. Bukvalno zatvorenih očiju možete da povežete. Mada dobro zavisi šta imate sve od opreme. Da li nosite mikseticu malu, kakav je mikrofon, šta kako, ali ovo je nešto jednostavno da kažem. Ništa, ovdje pravimo malo prostora na bini, pošto je i dok puštam malo se džuska, pa treba prostora na bini. Idemo da vidimo šta sad. Dobro, sve smo povezali. Nešto smo zaboravili. Tražimo. Našli smo. Da vidimo kabel. Aha. Master kabel. Od kontrolera do glavne miksete. Sad da vidimo, probavamo. Da li hoće. Tražimo šta ćemo da pustimo. I šta se dešava. Još se ništa ne dešava.
Aha, nešto nismo dobro. Negde nešto zezao. O, gde si, brate? Ćao, brate. Ko je ovo? Ovo je kolega jedan. Iz lokala preko puta. Nešto pričamo. Iskreno ne sjećam se šta. Nebitno. Šta ima ovo, ono, kako si, brate? Šta ima, eo, kako si, eo? Da vidimo da smo stali. Podešavamo kamericu. Puštamo ili ne puštamo. Ovo su mi sluške. Inače, koristim te male sluške od početka. Znači, od početka. Ne mogu one velike, iskreno smeta mi. Ne odgovaraju mi. Ali možda pređemo i na te velike, vidjet ćemo. Ovdje sam skontao šta je. Neko je bio limiter ugasio, a ja sam mislio da je upaljen, pošto uvijek bude upaljen. I ništa, sad gasimo sve. Palimo sve iz početka, ali mora biti redosled tačan. Paljena mikseta, pojačala i limiter. Evo ga, mikrofon 1, 2, test, test, 1, 2, test, test. Da li ovo radi, op, op, cup, cup. Cap, cap. Idemo malo sound check, što se kaže. Onda vidimo da li sve radi u klubu, svi zvučnici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sve radi, sve je super. Dobro, malo je zeznuto ovako kad je ubrzano, realno. Baš sad, evo, kad gledam, malo je zeznuto. Ništa, ovo smo spovezali, sve smo probali, sad malo sedimo. Malo pričamo s kolegama. To jest osobljem. Pripremamo se. Dobro, ajmo dalje. Brati, malo ozbiljan. Ovdje malo neki lijep kadar kontrolera. Malo s jedne strane. Malo s druge, dobro. Sad smo sve povezali, muzika ide. Od 10 je start. Sad, evo malo da vam pokažem kako to izgleda kad se pogase ova svetla i kad se popali osvjetljenje kluba. Inače, u ovom klubu petkom radi jedan deo, subotom radi i drugi deo. Petkom je smanjen malo lokal. Ovo je, da kažemo, gusti sok neki. Pre tezge. Evo ga neki detalj malo sa žurke. Ne znam koliko je ovdje bilo sati. To je ta, znači, desni deo. Petkom radi desni deo samo. Opet malo snimanja, malo finih kadrova. Ovo ono. Evo ovdje Ruže. Mislim, ja zovem Ruža. Gde si, Ruža? A ona prodaje ruže. Evo ga, kolega jedan. Op, gde si, kolega? Tako nekad dođu kolege, obiđu oni mene, ja njih. Jer često se desi da su oni negde tu u ulici, pošto u toj ulici ima baš mnogo lokala. Pa onda nekad, kažemo, oni mene obiđu, nekad ja njih, ako smo tu negde blizu. Malo popijemo po piće i izdružimo se. Ovdje sam malo snimao. Isto sam ubrzao. Sad ne znam kako vama to izgleda, znači iz moje perspektive. Ovdje je negde bilo pred početak. Tu još je bilo nešto ljudi, nije bilo baš full. Tu negde na početku, ovdje sam još stranu radio, pa posle ide domaća, ono dok se ne napuni lokal. Čisto da vidimo kako izgleda iz moje perspektive, realno nije loše. Fino izgleda.
Možda jedino ovo malo što sam ubrzao. Ali nije loše. Pišite, baš još jednom kažem, baš me zanima ako vam je prebrzo, ovako sljedeći put ću ja to da usporim. Pa da vam izgleda malo bolje. Kao što vidite taj, znači desna strana petkom radi, leva ne radi, a snimat ću vam i subotom jednom kad budem tamo radio, kad se budu oba dela, kad budu radila. Inače klub je baš velik. Stane dosta ljudi. Tu sam ja dnevna doček i repriza. Tad će da rade oba dela kluba, pa ću vam snimiti. Snimit ću vam da vidite kako izgleda kad sad to i s jedne i s druge strane. Ovdje šta radimo? Ovdje, malo nam je produžni smetao. To smo nastavljamo sad dalje. Tu puštamo, malo se zezamo, stiskamo efekte, ovo ono, pop, cap. Će tu još žurki koje ću vam snimati. Neki će biti iz istih klubova, neki iz različitih, ali nekako ćemo drugačije sve to da snimimo i da upakujemo. Ništa, to je to, ljudi. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, subscribe, like, komentarišite i pišite šta vas zanima još. Pozdrav, ćao!